pričamo o Delarno bendu i svema onome što nas očekuje tokom leta u Beogradu i u Srbiji. On Matić, naš gost, dobro jutro, dobro došli. I Jasmina Jončić sa mnom u studiju. Dobro jutro. Jaco, dobro mi došla. Evo, pre nego što pogledamo šta nam se piše u današnje novine, da kažemo da je Beer Garden počeo i nekako čini mi se Delarno band, voda, lepo vreme je savršen spoj. Savršen spoj, savršen prostor, moram da kažem, ne samo za nas, nego verujem za svako ko voli muziku, jer je ta vrsta prostora gde svi koji dođu su jednostavno uključeni. Nisu onako tako preveliki prostor, 100.000 ljudi, pa na kraju onaj u posljednjem redu i ne vidi binu. Ovde svi koji dođu imaju priliku da nađu svoje mesto ili da stoje, da vide sve što se dešava na bini bez pomoći video bimova i kamera. Oni koji bi da sednu i prisednu mogu u hladu mladog drveća da ispiju pivo i da slušaju muziku skupo. Dakle, jedan zaista sjajan prostor, nekako nedostaje, ja mislim, beogradskim muzičarima i svetskim muzičarima generalno u prestonici jedan takav prostor. Prošlogodišnje iskustvo govori da je to bila odlična ideja. Gdje se zivrila neka ta intimna atmosfera? Svako ko dođe dobit će maksimalni ugođaj u smislu da će dobro videti i dobro čuti ono što se dešava na bini, a ako ga to pak ne zanima, može da sedne i da popije jedno pivo ili da okupa i da popriča s prijateljima. Tako da, to je to. Ove godine 2 meseca čak traje Beer Garden i onda kad pomislimo koliko je zapravo napora uloženo da to bude kvalitetno i dobro, a da tako dugo traje, svaka čast stvarno organizatorima. Svaka čast organizatorima i lepo je da se ponavlja ove godine i mnoge kolege od prošle sezone će sigurno nastupiti i ove godine, tako da ćemo se ponovo lepo družiti na Beer Garden. Kad svira Delarno? Sledeće subote od 22. Znači, dođete, prime time. Da, i ono, dobiće, naravno, nećemo izneveriti naše drugare, svirat ćemo 2-3 nove pesme, svakako, i ono na što su ljudi već navikli, dođite, pokušat ćemo da vas iznenadimo i da vas raspoložimo. Da, ali ne samo na Beer Gardenu, čula sam da ćete po celoj Srbiji da svirate. Tako je, ovog leta, pa to je vezano za činjenicu, ja sam na početku godine rekao da u godini kad slavimo 30 godina od osnivanja, da ćemo učiniti jedan napor ovako stari i nemoć da malo više sviramo i u okviru toga posjetit ćemo i neke gradove koje nismo, kao na primjer Lučane 19. augusta. Pre toga ćemo biti 15. jula na Zlatiboru, bit ćemo 30. juna u Novom Sadu na Štrandu, također Beer Garden manifestacija, dakle odličan uvod za vrelo muzičko leto u Novom Sadu. Zatim ćemo biti 20. augusta u Pančevu i negde mogu sad da kažem za 24. decembar u Beogradu spremamo jedno specijalno iznenađenje, dakle žurku za 30. rođendan. To će biti vrlo, vrlo specijalan program, a detalje ćemo otkrivati ali kako se bude bližio taj zamišljeni datum, tako da eto, pozivam vas da pratite što radimo. Nekako svi dobri bendovi koji dugo godina postoje na sceni, u ovo vreme negde ili obražavaju neke značajne jubile, ili izdaju novi album, ili imaju velike koncerte i to je zaista fantastično da i dalje vrlo, vrlo aktivni da imaju svoju publiku, oni koji sviraju dobar rock'n'roll, dobar reggae, dobru muziku generalno. To je negde, kako bih rekao, ne mogu da govorim u njihovo ime, ali nekako imam utisak, kad krenete s muzikom, tu nema stajanja. To nije nešto sa ograničenim rokom trajanja i nekako verujem da je intencija svakog muzičara da svira što je duže moguće. Realno, čitog posla zadovoljstva sviranja i druženja s publikom je jedina stvar koja se nije mnogo menjala tokom vremena i nekako smo svi se uhvatili tog momenta, da li je sad, ne znam, industrija muzička ovakva ili onakva, kakvi su novi trendovi u marketingu, to sve neka je po strani, ali činjenica da se svira pred svojom publikom je nešto što sve nas raduje, mene svakako, i verujem da je to ono što održava ljude. Da, ješte. Dobro, znači idemo u subotu. Idete na Beer Garden. I ranije, mislim, to je prosto jedan prostor koji svako večer nudi po nešto. Jeste, svako večer. Onaj ko dođe do Ade Ciganlije obavezno može da sati slobodan je ulaz i prošle godine bio tako i ove godine. I dobro smo zabavljali prošle godine. Sad ćemo na letovanje. Kaže, aranžmani u poslednji čas značajno je ti od redovne ponude letovanje u pola cene. Zavisi koliko je to pola cene. To bravo. To ne last minute, ko može sutra na letovanje, taj može da ide. Ja sam u kategoriji onih koji to malo što ima stavio džep, sedne za volan, pa da je stanemo.
ali to radimo van sezone, tako da jednostavno ne bih mogao da dam stručni savjet po ovom pitanju, osim da ukoliko je povoljnije, da, svako će se potruditi, onaj ko može. Imamo sad novi trend da na svako malo, već u januaru vas šefovi pitaju, a kad ste vi ono planirali da uzmete stari i novi odmor, to nekako ne znamo kako bi se dopalo našim dedovima. Da. Uvek je manjak radnika, pa da se uklopimo nekako. Da, ja, sad, verujem, odmor, verujem da je to razlog. Stvar je dogovor, ne, stvar je dogovor. Da dakle, pokrlite na ove last minute stvari. A kako je to? To je onako vrlo interesantno. To porodično se krene, pa da. Gde nam se dopadne, tu stanemo. Da, tako je, to se, to se zove, to se nekad, ali se nekad djelo dobro baš. Ajde, vas se obično dopadne, da. Gde nam se dopadne, stanemo. Gdje je bilo prošle godine? Prošle godine. To nije kamp, nije kamp. Nego. Prošle godine je bila Grčka, prepošle bila Hrvatska, mislim, zavisi, krenemo na jednu stranu. Tako nekad s roditeljima letovali, krenemo, pa koje nam se mjesto dopadne, tu tražimo smjesta, jel? Tako je, zašto da nema? Ali možda ideš malo skupo. Mada ja imam tu malo nomad, nije, na kraju izađe potpuno isto, apsolutno nije reč o... Bar ne brineš koliko je daleko plaža, nego vidiš to odmah na licu mjesta. Ja sam ako nomadski tip, volim da obilazim plaže, da ne budem nikada na isto i baš ono je zapamtimo dobre pa se vratimo, pa, ali to nije fazon svih, mislim, mi u mojoj porodici tako letujemo, to ne znači da je to jedini mogući recept. Ovo je tekst iz Blica, letovanje u pola cene, samo kažem kad smo kod cene, redovna cena, recimo Sicilija, 480.000 evra, last minute 80. Ne znam da li je to 80 po danu ili... Pa to je ako idemo večeras. Ako si mogao jučer, onda dobiješ i džabe. Krit 500 do 800, onda bi ovo potrebno... Ima nešto finije tu. Ima da cigali. Ima, evo, Lefkada 45 evra. Ali kada smo kod letovanja, samo da kažem, baš smo komentarisali pre nego što je počela prelistavanje, otvorena letnja turistička sezona na planinama Srbije. To je u današnjoj politici na 13. strani. U jugoistočnoj Srbiji se ovog leta očekuje više od 10.000 turista zainteresovanih za odmor, rekreaciju, sport, obilaze kulturnih istorijskih znamenitosti, prirodnih lepota, ali i za lov i ribolov, a Arapi u Titovom apartmanu u Omorici. Na Tari. Ja bio, doduše ne u Titovom apartmanu, ali sam bio. Tara je lepa, ne? Izuzetno volim planine, pošto ne skijam, ne idem zimi, nego idem leti, tako nekako ono, tamo se otvore za šetnje. Bio sam uglavnom svuda, malo pa smo o tome pričali i toplo bih poručio svakom da obiđe bilo koji od planina da izabere, sigurno neće biti razočaran. Naše planine imaju tu osobenost da je većina njih dostupna peške, ne treba vam oprema, pijuci, kanapi, uglavnom možete da prošetate i to je zaista fantastično. A ima i sad, nadišemo čistog vazduha. Apsolutno, ide se peške na vrh nogih. Pa većina planina ima, što bi se reklo, sadržaja. Znači, to je nekoj centralnoj varošici, onda imate i da sednete i nešto da pojedete, da se prošete. Da, negde čak i previše sadržaja, urbana, ne previše betona, ne previše sadržaja. To su mnogi žale koji su navikli, recimo, jednu na Zlatibor. Da, da je nekako postalo preurbano, što bi rekao kolega, samo urbano. Ali kad znači kog letovanja, jedna vrlo intrigantna naslov u Blicu, da li deca treba da vas vide gole kada idete na letovanje, kaže, psiholozi su tradicionalno i protiv liberalnog vaspitanja. Šta vi mislite o tome? Ne znam gde bi to nas mogla deca da vide gole. To na to važno. Da li je to, može da prođe ili ne može? Pa, stvarno nisam, sad ste me malo i zatekli u smislu da svašta već postoji na takozvanim obučenim plažama, su već svi toliko goli, golotinje su toliko svuda oko nas i to nekako odsustvo bilo kakvog elementarnog morala je već toliko odsutan da se postavlja veliko pitanje, možda ne da li treba djecu da vodimo na plažu, da li treba da ih pustimo na ulicu. Tako da nisam, vidim, ja nisam siguran, kao roditelj mogu da kažem da ja mislim da je naš odnos sa djecom normalan i da nema nikakve potrebe da se jedni od drugih krijemo, niti da nešto ostavljamo tajno. Ja svojim djecom odgovorno i otvoreno razgovaram o svemu. Nisam primetio da su šokirani time što vide na plažama. Opet ponavljam, mi ne idemo porodično na turističke plaže, nego na obične, ali tu je već toliko golotinje da... Da. Ja bih možda rekao na radost mog sina koji se približava pubertetu. Ali, da li je to zaista dobro, ne bih zaista mogo da kažem. Nisam psiholog po formatu, ne znam da li se... Da, psiholozi se ne služu s tim, kažu da ipak treba negdje čuvati svojim timu i da se vrati
vratimo negde tradiciji, bar da ne bi otišli u potpuno drugu krajinu. Da, moguće. Ja bi pre bio povratak nekakvim stubovima osnovnog dobrog ponašanja nego za preterano liberalno. Pite gospoda da li je to dobro ili ne. Nekako imam utisak da sve zavisi od toga kako vi to radite. Tako vas dete uđe u kupatilo i zatekne vas dok se tuširate, u tome nema apsolutno ničeg što bi trebalo da ga po meni poremeti. Potpuno je druga stvar ako na plaži izvodite vežbe određenog fizičkog tipa. Dakle, sve zavisi od situacije. Ne možete baš, znate, ne možete detetu da stavite masku preko očiju da bude nesvesno svoje okoline. Sa druge strane, da, treba da vodite računa da ne stekne pogrešne zaključke. Bazeni gledaju nebo. Politika piše o početku sezone kupanja na otvorenim bazenima u Beogradu. I otvaranje kupalište na Banjici, Košutnjaku i Dorćolu zavise od vremena. Tašmajden Olimpije 11. aprila već odredili datume. Mislim, Tašmajden sutra. Da, Olimpije mislim u petak, ali za sve one koji možda ne mogu deca da odvedu na more. Da, mislim kad smo to kod drugo. Da, bazeni su uvek dobra opcija. Tako je, dobra opcija. Sad, dobro, igra slučaj, imamo kišni mesec jun, tako da se... To lepo podesilo, ali jeste, imamo smene lepog i ružnog vremena, izvolite na bazene, ja sam svoju gimnazijsku mladost proveo u pripremama za more na beogradskim bazenima i redovno smo ih obilazili kako krene raspust. Tako je, družili smo se najviše na bazenima. Taš, pa Košutnjak, pa ne znam, gore Olim, pa tako menjamo u krug da ne bude baš ista varijanta, pa Banjica, dok ne dođe vreme da se krene na more. Tako da, nema u tome ništa loše, naprotiv, izvolite, verujem da su sad sadržaj mnogo... ovi obimni na što su bili kad sam ja bio dečko. Možda bi bilo dobro neki koncert na otvorenom bazenu, to uveče kad se zatvori. Mi smo vrlo otvoreni, sranje da bude vaša kupanja i koncert. Mi smo to davne 96. čini mi se već i izveli u Beogradu na 25. maju, tako da to iskustvo je bilo odlično i možda je pokazatelj menadžer upravnicima na bazenu da možda razmišljaju o nekakvim drugačijim sadržajima. Nije veliko ulaganje u tom, mogu da ih uverim, nije veliko ulaganje, može da bude ogromna dobit u smislu i okupljenja, a i što njih više zanima. Pre nekoliko godina je bilo na Olimpu da smo radili, ali je druga vrsta muzike bilo ovako kao evergreen već. A, evergreen, da. Tako da je lepo. U stvari, bilo bi dobro na svakom bazenu da bude neka vrsta muzike. Ko što voli. Ko što voli, jesu. Da, ali besplatni sadržaj ove godine, to je zaista lepa stvar da se obezbede i ulaz za decu besplatne na bazeni, besplatne škole plivanja i uopšte sportske centre. To je okej. Mislim, protiv toga, ja mislim da to već dugo u gradu ide tako i to je dobro da bude tako. Učenicima dana 2000 vaučer. Besplatni sadržaj za decu tokom leta, to pišu novosti. Što sam trebala, da, električnim autobusom od Belila do Vuka. Može. Najavljeno je, evo. Električni autobus zove trolebus, ne? Ne, električni autobus je nešto potpuno novo. A sad je elektromotor, ok. Tako je, znači koji ne zagađuje životnu sredinu, to je novo. Dobro, kaže, gradski menadžer Goran Vesić najavio je da uskoro stižu električni autobusi, čime će Beograd postati jedini u Evropi, koji će imati jednu ekološku čistu autobusku liniju. Super. Jeste to. To će da... Da, jutro smo mi iz GSP imali potvrđeno da 10 dana bi trebalo taj prvi autobus se vozi, što je stvarno dobro, jer znamo koliko se radi na tome da se centar grada zatvori za vozila, da ipak se ide ka tom trendu zaštite životne sredine. Sve još i promovišemo i bicikli. Vozite bicikli? Vozim bicikli. Da? Vozim. I kako to ide po gradu? Pa ne, mislim, vozio sam, imam ga i dalje i upravo imam da, pošto živim u centru, nije baš zgodno, sad bih volao decu da na to ih nekako uputim da se i oni bave biciklom. Nisam baš siguran da imaju adekvatnog prostora, onda valja izmisliti transport bicikla do mesta gde može da se vozi, ali dobro, da ne gnjavim. Vozim, nemam ništa protiv, sviđa mi se. Kao građanin, osim čiste linije, bio bi super zadovoljno da se završi obilaznica. Ona bi jako pomogla, znate, da se recimo centar izmesti i gužva izbaci iz centra. Tako da, eto, mogu samo da pozdravim. I da se povežu nekako te biciklističke staze. Da, da, inače, mislim, tramvaj i trola su isto čisti oblici prevoza, mi toga imamo, dakle, nekako ne vidim da je najakutnije da se nabave električni autobusi, ali nemam ništa protiv, naravno, bolje nego da CO2 onako udišemo po ulicama grada. Još jedan interesantan članak u Večernjim novostima, traže se personalni asistenti, invalidi sa teškim oštećenjima imaju pravo na pomagača.
Zadvijenje ličnih pomoćnika koristilo oko 250 građana, plata 17.000. To pišu Večernje novosti. To je meni sam vrlo interesantno. Da. Ja sam ubeđen, imao sam određenog ličnog iskustva s tim i ubeđen sam da naš novac koji dajemo u vidu doprinosa za zdravlje nije dobro iskorišćen u smislu da smo mi odavno trebali da pređemo na to da pomognemo porodicama koje imaju ili decu ili osobu, sve jedno je, sa posebnim potrebama ili sa posebnim oboljenjem. Mnogo za te porodice, moje iskustvo govori, bilo intrigantnije da imaju nekoga ko bi im pomagao oko toga da vode računa o toj osobi, kako bi oni za to vreme mogli da zarađuju platu i plaćaju poreze dalje, nego jer je naše iskustvo, ili bar moje iskustvo sa tim problemom, tako da uglavnom život prestaje za sve članove porodice. Onog trenutka kada neko u familiji ima tu vrstu problema, to je posao za čitavu porodicu i tu stradaju sve spoljne aktivnosti, a dešava se da strada i posao. Ne možete istovremeno raditi ozbiljan posao i da brinete danonoćno o nekome koji ima posebnu potrebu. Tako da pojava ovih pomoćnika, ako je trend koji će da se nastavi, da se širi, odlična vest za te porodice. Verite, njima nije toliko teško da se nose sa problemom koliko im je teško da se organizuju i koliko su zapravo negde bespomoćni pred tim problemom i ostavljeni, prepušteni sami sebi. Dakle, sve što ide u pravcu da se tim ljudima olakša život, mogu samo da pozdravim. Da. I ovo se promocija volontarizma kao vrlo zanimljivo, jer sve više ima mladih volontera, da nekom žele da pomognu bez nadoknade, je isto dobra stvar. Da. Pa dobro je stvar za društvo, da možda nekakav dobar znak u smislu da ima volje, da smo se potiskali po glavi, pa možda došli malo sebi. Da. Dobro, evo ja ću samo da pomenem u Srpskom telegrafu naša divna Irena Jovanović, možete pročitati i njen intervju o njenom radu, ona u slobodno vreme piše knjige koje vam preporučujemo, moramo da pomenemo naše kolege. Ništa, vidimo se u subotu. Vidimo se u subotu. Hvala mnogo. Hvala mnogo. Hvala. Za prelistavanje, gledajte nas i u repriznim terminima.